Cilj ove izložbe je u stvari da se i mi podsjetimo kako je nekad bilo kad smo mi bili mladi, čime smo se zabavljali, šta smo u stvari skupljali i na kraju da skrenemo pažnju našoj deci, da i oni to vide da nije sve u internetu i u pametnim telefonima, nego da ima i nešto mnogo vrednije od toga. Hvala vam što ste eto večeras ovde sa nama da ispratite ovo jedno lepo dešavanje. Moram da kažem da je ovo već tradicionalna saradnja koju pripremna predškolska grupa ima sa Udruženjem žena Kneginja Milica odavde iz Šetunja, gde naravno funkcionišemo i mi kao grupa i oni kao udruženje. Moram da kažem da je ideja potekla od naše drugarice Mare, znači od jednog našeg divnog, dragog deteta iz vrtića, a onda se to nekako proširilo i na drugu decu, na roditelje. Eto, imali smo prosto sreće da se to negde poklopilo sa jednom dobrom idejom koju su imali i ljudi, odnosno žene iz Udruženja žena, a možemo da kažemo da se i to nekako poklopilo, jer dosta žena, odnosno mama, koje su i naši roditelji, članice su i Udruženja žena Kneginja Milica. Tako da, eto, to je prosto bio neki, da kažemo, prirodni splet stvari, jedno se na drugo nadovezivalo i eto, večeras imamo ovo što ćete vi da zabeležite. Podsećanje na detinjstvo i, eto, još jedan lep dar svim našim dragim mamama, bakama, tetkama, a pre svega svim ženama i od nas dece, a i ženama za žene. Znači, da se podsjetimo kako je bilo to kada smo nekada bili svi deca, doživimo te lepe uspomene i morat ću opet da se ispravim. Zapravo, ovo je večeras poklon svim sugrađanima i našim kako ženskim, tako i muškim dragim prijateljima i roditeljima. Zapravo ovo je eto jedna lepa izložba svima. Jesmo mala ekipa, ali složna i vredna. Radimo puno, puno smo i ostvarili, dobili smo puno pehara, puno zahvalnica, diploma i tako. Da bismo sve ovo postigli, da bismo stigli ovde danas, da budemo u ovom društvu, mi se družimo i kad treba sa udruženjima i van tih događaja. Tako da smo sad pri udruženju došli sa uspomenama koje će da vam objasni naša Ivana, vaspitačica iz vrtića u Rašancu. Donela je uspomene svog sina, doneli smo uspomene neke naše, pa će ona sada vam objasni sve to. Mene je moja koleginica Dragica iz Šetonja pozvala. Ideja mi se mnogo dopala kad sam čula da je izložba uspomena u pitanju. Svako od nas ima neku svoju dragu uspomenu. Mlađu ili stariju, zavisi od toga koliko, jel te, živimo. Pa sam se ja tako setila kako je moje dete skupljalo Yu-Gi-Oh karte. Ja sam ceo svoj život negde skupljala pesme. Nisam od onih koji skupljaju salvete, značkice ili tako neke stvari. Pa mi je onda Milijada rekla, pa imam i ja pesme. Tako da smo večeras tu, eto, sa nekim našim dragim uspomenama u obliku pesama i u obliku karata naše dece. Tako, mnogo mi je drago što sam tu, ima mnogo lepih stvari da se vidi, a uspomene su svima nama jedno veliko bogatstvo. Misao za bol, za ljubav, za sve što srce osjeća, kriv si ti, kriva je jedna misao. A ta misao sad u ovoj pesmi pali, jer tad kad sam je pisala 72. godine, nisam smela da je izgovorim. To je kriv si ti što ne mogu da ti kažem da te volim. Dobroveče, ja sam Jelan Jenić, kustos Petrovačkog zavičajnog muzeja. Došli smo da vidimo šta se ovde dešava. Dakle, pozvani smo na manifestaciju, kako ste vi rekli, odnosno izložbu, kao eto ustanova kulture koja se time bavi i baš nas je onako interesovalo šta ćemo videti. Kolega i ja smo eto prijatno iznenađeni, puno interesantnih stvari,
zanimljivih, onako različitih uspomena, dakle izložba je, odnosno izložba uspomena i sviđa nam se zaista, onako iskreno. Ne znam šta bih još rekao, mislim baš je puno onako lepa posjećenost. Mi kad otvaramo izložbe u muzeju, otprilike bude oko ljudi, neki put im i ne bude puno, ovde je baš ovako prijatno kad je puno ljudi, ima i male dece i ovako starijih ljudi, baš smo puni prijatnih utisaka i voleli bismo da se ovakve stvari, ovakve akcije ponavljaju malo češće, jer eto, ne treba mnogo, mislim, jedna ideja, neka verovatno spontana, onda ljudi u selu tako uskoče jedan za drugim, svide im se i nastane ovako jedna lepa priča, tako da nam je jako drago. Podržavam uvek ovakve ideje, zato što svi smo mi bili neka deca i nešto skupljali i eto, ovo je izuzetno lepa prilika da deca šetanja, jel tako, mislim da je samo šetanje u pitanju, pokažu one najdraže uspomene koje čuvaju i mislim da je jako interesantno što se mene tiče.